ustanite ako nekog izostavim. Ostate. Izvolite, molim vas. Saša Ilić. I zamolio, pošto smo odustali od čitanja i obrazloženja i ovako, nema potrebe da se prekidamo, neće to biti mnogo govornika, i bar da se čujemo, i ako može uživo. Da se čujemo vezano za naravno, obrazloženje, vezano, premenu, molim vas. Vezano jer za sve ovo već je ostalo znamo. Ja sam Saša Ilić iz Knjaževca, predsednik stručnog saveta za unapređenje i očuvanje životne sredine Srpskog pokreta Dveri. Nagledao sam se ovakvih sličnih situacija na Staroj planini, pošto smo branili tamo reke mini hidrocentrala, i ovo je jedno suočavanje i otrežnjenje ljudi na terenu da moraju da se brane od svoje države, od svoje vlasti i lokalne samouprave. Ja vas molim da pređemo na primer. Preći ćemo na primer. Hajdemo da pričamo o tome, pa ne možemo sada... Dozvolite, ja tako uvod zaključam, moram uvod da napravim neki, tako sam naučen. Izvolite. Dozvolite. Znači, vi ste napisali vaš odgovor i možemo da pričamo šta god hoćemo, vi ćete uvek pročitati da je neosnovano se odbacuje. Šta god novo kažemo, nema nekoga ko će svojom rečima i svojom glavom da nam odgovori na to, nego će ponovo pročitati sa toga da se odbacuje, jer vi posmatrate samo formalnu proceduru koja se zadovoljava, da je neko napisao, imate jedan papir, drugi papir, treći papir, svi papiri su vam na stolu, a ne znam da li je iko od vas bio u malom izvoru, a kamoli na lokalitetu. Čujem ljude koji pričaju o svojim njivama, o kućama, o svakoj voćici, o vodi koju piju, i nekoga ko je preko satelitskog snimka i nekih mapa napisao neki projekat da to zadovoljava proceduru i da niko nije odgovoran na kraju. Da li će iko od vas, konkretno pitanje, da li je iko od vas spreman da pod krivičnom i materijalnom odgovornošću potpiše da neće nestati vode, da neće biti zagađenja, da će moći da... Ja vas molim da se... Dozvolite. Pa ne, kao što... To je konkretno. Mi smo imali javnu prezentaciju. Mislim, znamo kako ja ne znam ovdje se s nekom pogrešan utisak. Ovo je konkretno pitanje, ne može konkretno. Ovaj plan ne usvaja ova komisija. Usvaja ga Skupština grada Zaječara. Ja vas molim da ja vama prenesem neko iskustvo. Ne, nemojte da mi prenosite iskustvo, nego mi samo, molim vas, dajem vam reč da upotpunite vašu i obrazložite primjer. Ja vas molim za to. Ja mogu da kažem bilo šta. Mogu da vas zamolim da se okrenete i pogledajte snimak, da vidite ove izohipse, da vidite lokaciju iznad sela, koliko je to blizu i koliko je taj kamenolom, da vidite da je bilo koje drvo i da se posadi da poraste, ne može da zaštiti u odnosu na visinu koliki će ta kamenolom da bude. Da tu golim okom se vidi da nema tu nikakve zaštite. Ja mogu o tome da vam pričam, ali ćete mi pročitati već napisani dokument da je to bespredmetno, da se odbija, jer nećete to da gledate, nećete mene da slušate, nego je neko tamo napisao i nije uopšte se potrudio. Neko tamo zapisao je Republički zavod za zaštitu prirode. Ma, kako je... Ja koliko vidiš... Šta mi drugo možemo? Mislim, mi moramo da poštujemo propise i zakone. Morate da poštujete... Mi moramo da poštujemo uslove... Morate da poštujete smeštane koji su tamo žive. Niko ne kaže da ih ne poštuje. Ja bih brže završio. Ma, besmisleno rešenje, niko još 3 minute, izvolite. Pa mi možemo sada tako, mislim... Morate da poštujete i meštane koji tamo žive. Izvolite. Dozvolite. Izvolite. Ja ću morati da budem digresivan. Gledao sam se na Staroj planini da je glavna primedba bila što nismo učestvovali u ovakvim javnim raspravama, jer ljudi kad su došli bageri tek su videli o čemu se radi. A sada vidimo da je bespredmetno i učestvovati u ovakvim raspravama, jer ste vi unapred pripremili odgovor da se sve odbacuje. Znači, ostaje kao na Staroj planini. Nije pripremio odgovor, nego je pripremio odgovor obraćivač. Naravno, ne. Sve su to izlagači i obrađivači koji će nas izlaže i obrade da ovo prođe nekako. Evo to tako. Ja to tako svatim. Dozvolite mi da završim, molim vas. Znači, ili ćete da ovo završimo sada i da se odbaci to, ili postoje još neki načini borbe koje smo primenili na Staroj planini i to je jedino koje uspeva. Znači, ova vlast koja pritiska mora da ima jači pritisak da bi odustala od nečega. Inače, nema života.
toliko od mene, pošto imao bih još mnogo toga da kažem, ali ne bi vam se svidelo. Slažem se da imate i treba da pričate, ali nije mesto. Znam kako izgleda i u Skupštini, pošto sam odbornik u Knjaževcu, da se poštuje procedura. Da li se još nešto javlja za reč?